Znači, prethodni čas smo završili tako što smo zaključili da slučajne greške se više ne koriste, da se sada koristi merilo sigurnost tipa A i da ona definiše varijacije koje se javljaju usled toga što se merenje ponavljaju. Znači, ako se vratimo na onaj primer s početka predavanja, s početka prethodnog časa, u kome je napisano da zapravo u kome je rečeno da postoje neke varijacije u error intervalima, da ako merite za jednog ispitanika, očekujete da ćete uvek dobiti istu vrednost, da je to prosto nemoguće, pošto postoji niz faktora koje ne možemo da modeliramo i ne možemo da odradimo deterministički. Zašto, kaže, nova podela grešaka i nesigurnosti? Još uvek u određenoj literaturi se merni nesigurnost naziva slučajnom greškom. Znači, vodite računa ako budete proučavali neku literaturu, koristili dodatne materijale, da vas to ne zavede, da kažem, zato što 93. godine, iako još uvek se to javlja, ali 93. godine je konstituisan pravilnik o merenju i prikazu mernih veličina. I ovde možete da nađete taj dokument, gde je podela nešto drugačija. I kako bi se na odgovarajući način predstavila merena veličina, uvedeno je računanje merne nesigurnosti, uncertainty na engleskom, koje ne sme pogrešno da se tumači kao greška i zato je pogrešno nazvati mernu nesigurnost slučajnom greškom. Sam pojam merne nesigurnosti najjednostavnije opisujemo kao sumnja. Znači, pošto smo mi izmerili jedan error interval, mi sumnjamo da je to baš tačan error interval i hoćemo da ponovimo merenje, da vidimo da li postoji još neka, uslovno rečeno, tačnija, preciznija vrednost. S druge strane, greška je idealizovan koncept. I ako razmislite o tome šta zapravo greška predstavlja odstupanje od tačne vrednosti. E sad, to je super i odlično kada mi imamo tačnu vrednost, ali praktično ona nama nije dostupna. Mi da imamo tačnu vrednost ne bismo ni merili, o tome se radi. Znači, tačnu vrednost možete da imate samo u nekim vrlo specifičnim situacijama dostupno. Sistematske greške koje su ranije opisane ne ulaze u proračun merne nesigurnosti i po novoj klasifikaciji čak se izbegava da se kaže da su to greške, već se kaže da su sistematski efekti. I ako razmislite o tome, pa ima smisla, onaj otpornik kome smo merili otpornost, pa smo imali one sistematske, tako smo ih nazvali, greške od kablova, to su zapravo bili efekti. Mi ćemo da procenimo, opet da izmerimo RX, tako što ćemo od one merene vrednosti da oduzmemo RC1 i RC2, ali mi i dalje ne raspolažemo tačnom vrednošću RX. Mi možemo da pročitamo color code i da kažemo da, to je nominalna vrednost, ali setite se kad ste čitali color code na laboratorijskim vežbama, poslednja ona cifra koja je, i boja koja je najčešće bila srebrna ili zlatna i odgovarala 5%, 10%, znači nekoj mernoj toleranciji, sećate se, tako je bila nazvana. Tako da ni tu nismo u potpunosti sigurni, to dođe sa plus minus 5, 10% kada se otpornik proizvede. Znači, sistematske greške se po novom nazivaju sistematski efekti, ali da kažem, nećete puno da pogrešite ako nastavite da ih zovete. Ako mernu nesigurnost budete nazvali slučajna greška, to će biti puno ćete pogrešiti. Okay. Merna nesigurnost definiše disperziju, rasipanje rezultata oko srednje vrednosti, a sistematski efekti mogu da utiču na procenu srednje vrednosti. Šta je to što sam upravo rekla? Ovo je merna nesigurnost. Koliko je široka, recimo, ova raspodela i koliko je široka Gaussova vrednost. A ovo što i utiče na preciznost. A ovo o čemu pričamo je tačnost i to su sistematski efekti, nekad zvani sistematske greške. Na to se misli. Ok. Na osnovu odabira metode prilikom određivanja merne nesigurnosti, pošto postoji više načina da je odredimo, postoji merna nesigurnost tipa A i merna nesigurnost tipa B. Merna nesigurnost tipa A se koristi kada imamo ponovljena merenja i ta ponovljena merenja koristimo da nekakve statističke proračune koje primenimo, uključujući računanje srednje vrednosti, nam pomognu da dođemo do procene tačne vrednosti. Merna nesigurnost tipa B se koristi kada imamo samo jedno merenje na raspolaganju, znači nemamo mogućnost da merenje ponovimo više puta i kada samo na osnovu saznanja o mernoj opremi moramo da odredimo, to jest procenimo mernu nesigurnost tipa B. E sad,
Kako smanjiti mernu nesigurnost tipa A i njen uticaj na merenja? Tako što ćemo da ponavljamo merenja. Što više puta možemo da ponovimo jedno merenje, to bolje. E sad, tu nastaje onaj problem sa pojavom računara, sa pojavom namenskih računarskih sistema. Mi smo značajno napredovali u merenjima zato što greške i merne nesigurnosti nisu onih redova veličine koje su nekad bile. Nekad se to pisalo u tablicama ručno, pa je onda ili su se ručno popunjavale neke tabele na računaru. Sećate se ono o čemu sam rekla. Sada vi možete lepo da programirate jednu petlju gde će kažete ok, ja merim ovaj DC napon, uzmi 1000 vrednosti i onda na osnovu tih 1000 vrednosti će se proračuna merna nesigurnost tipa A ili neka njena procena. Takođe važi, recimo, ako u računarskoj tehnici primenjujete za vreme izvršavanja koda, da možete da ponovite to merenje više puta. Kako se predstavlja merna nesigurnost A? Korišćenjem odgovarajućih statističkih metoda iz teorije verovatnoće za procenu. I ono što mi želimo da uradimo, to je da sa određenom verovatnoćom garantujemo proračunatu procenu rezultata merenja. I evo dala sam primjer onog color koda koji ste koristili, koji ste koristili na laboratorijskim vežbama i ovdje prikazan color kod iz udžbenika. Naprimjer, proizvođač za otpornik od 560 kOhm garantuje sledeće. Otpornost je 560 kOhm sa tolerancijom od 5% ili od 28 kOhm. Odnosno, kada budete merili otpornost otpornika, vi bi trebalo da imate tu otpornost od 560 minus 28 do 560 plus 28 kOhm. A sad dalje da vidimo kako se predstavlja rezultat merenja i šta zapravo predstavlja merna nesigurnost ako dobijete neko ponovljeno merenje. Rezultat merenja ste videli malo pre, znači imamo neku mernu nesigurnost sa kojoj predstavljamo našu vrednost, kao što je 560 u slučaju onog color koda. Rezultat merenja se zapisuje kao x sa ovom crtom, znači srednja vrednost ponovljenih merenja plus minus u. Rekli smo da je merna nesigurnost uvek pozitivnog znaka, ali bez obzira što mi dodajemo, znači u je uvek veći od nula, a mi ovoj merenoj vrednosti dodajemo ili oduzimamo u. Rezultat merenja se predstavlja najčešće prema pomoću ove oznake. Zašto se koristi u? Zbog engleskog naziva za mernu nesigurnost, uncertainty. Okay. Merna nesigurnost je interval u kome se nalazi merena veličina sa određenom verovatnoćom. Mi ćemo doći do te verovatnoće, ono što smo videli malo pre na primjeru color koda, videli smo kako se taj opseg prikazuje. Naravno, merna nesigurnost se može izraziti u slučaju otpornika i u kiloomima, može i u procentima i može tako i za bilo koju vrednost. Znači, da dobije jedinicu same merene veličine ili da bude izražena u procentima. Komponente merne nesigurnosti, kao što smo malo pre videli, su merna nesigurnost tipa A i tipa B, o kojima ćemo tek da pričamo, a danas samo merna nesigurnost tipa A. E sad, pre nego što se vratimo na mernu nesigurnost, jedna mala digresija o greškama, pošto smo sad rekli sistematski efekti, bi trebalo da se zovu nekada davno nazvane sistematske greške i trebalo bi da koristite ispravan termin sistematski efekti. Slučajne greške ne postoje, rekli smo, od 1993. godine, kada su ljudi seli i dogovorili se kako će da izgleda definicija merne nesigurnosti i šta ćemo da usvojimo vezano za njeno računanje. I od tad se slučajne greške više ne koriste kao termin, koristi se merna nesigurnost. Da li postoji greška i da li možemo da računamo grešku? Da, možemo. Vi ste je računali i na laboratorijskim vežbama i na kolokvijumu. Ako je poznata tačna vrednost, to smo rekli malo pre da je ljudima smetalo, znači pretpostavka je ako ja znam tačnu vrednost, ja neću da vršim moje merenje. Međutim, mi smo to radili i objasnit ću vam kako. Recimo, koristili smo da je tačna vrednost ili uslovno rečeno tačna vrednost ona koju dobijete iz color koda otpornika, ako se sećate, i imali ste zadatak da proračunate relativnu, apsolutnu i relativnu grešku. Takođe, na kolokvijumu je trebalo da proračunate apsolutnu grešku. Obratite pažnju da su mnogi od vas grešili, recimo na kolokvijumu, da ste umesto apsolutne računali relativnu grešku. Ajmo samo se kratko podsjetimo šta je apsolutna greška, pa ćemo se vratiti na definiciju tačne vrednosti odavde. Apsolutna greška u oznaci delta se definiše kao apsolutna razlika, znači ona je takođe uvek pozitivna, između procenjene merene veličine i xn, x nominalno, da kažemo tačne merene veličine.
Relativna greška se takođe koristi u oznaci RD najčešće i to je apsolutna greška kroz ova uslovno tačna vrednost. Relativnu grešku ako pomnožite sa 100, dobit ćete je u procentima. E sad, tačna vrednost koju mi ovde koristimo je vrednost koja bi se dobila savršenim mernim postupkom koji ne postoji. Međutim, nekada se neki kvantitet, znači brojna vrednost izražena u nekim jedinicama, veličine smatra tačnom vrednošću na osnovu usvojene konvencije. Znači, mi nešto proglasimo za uslovno tačnu vrednost i otud ovaj termin nominalna vrednost, nominalno tačna vrednost i otud ovo xn, n je od nominalnog. Ok. E sad, problem koji možete računarski da imate, i to je definisano u jednoj knjizi koja se čak zove problem sa nulom, i ovaj baš je vezana bila za računarsku tehniku i computer science, mana je što relativnu grešku nije moguće odrediti u slučaju kad je nominalna vrednost nula. Znači, zamislite da morate da procenite. Sad ovo najčešće mi ne merimo nulu, nula je odsustvo neke veličine, ali merimo, možemo da procenimo neku vrednost koja može da ima, jel te, kvantitet nula. Ako delimo sa nulom ili dođemo, recimo programski nešto računamo, pa ne bi trebalo da xn bude nula, ali tako nešto se unese i javit će nam se problem deljenja sa nulom. Naravno, neki programski jezici ovo dopuštaju, pa bi vam javio inf, recimo u programskom jeziku R, ali neki programski jezici ovo ne dopuštaju. Kako to da izbegnete? Potpuno je legitimno da vi redefinišete izraz za relativnu grešku. Pa da, na primjer, umjesto da delite sa xn, na primjer, podelite sa srednjom vrednošću xn i ovog x sa kapicom, x procenjeno. I da bude ovde gore delta, znači apsolutna razlika, dole xn plus x sa kapicom kroz 2. Znači, to je potpuno legitimno da se primeni, da malo modifikujete, da se ta vrednost na koju normirate samo apsolutnu grešku da biste dobili relativnu grešku, znači sami da je redefinišete, ali da ona pritom zavisi od vaše nominalne vrednosti. I to je ono što možete da uradite. Da li postoje još neke mere? Pošto smo malo pre videli, ako se već računa apsolutna, relativna, da li tu postoje nešto što mogu da vam dam, na primjer na ispitu, ili ako neko bude radio ponovljeni kolokvijum. Nekada se za merene vrednosti računa i opseg, u kome se nalazi neka merena veličina. I mi smo videli na osciloskopu, taj opseg je zapravo bio peak-to-peak vrednost, je li tako? Znači, razlika između maksimalne i minimalne vrednosti. Međutim, rezultat ponovljenih merenja može biti takav da baš ove ekstremne vrednosti vrlo često kada nešto merimo ili na signalu ili na merenim vrednostima potiču od šuma i da vrlo često želimo da izbegnemo rad sa ekstremnim vrednostima, pa ćete vidjeti da nije baš tako uobičajeno da se koriste ova merenja sa ekstremumima, tim globalnim, pogotovo, znači računanje maksimalne, minimalne vrednosti ili opsega. I ono što takođe ćete vrlo često sresti u statistici pogotovo, a to je da se te ekstremne vrednosti na neki način izbacuju iz dalje analize, proglašavaju outlierima i ne koriste dalje. Tako da predstavljanje opsega merenja se ne koristi često u praksi. Ali ajmo mi da vidimo kako da predstavimo rezultat merenja ako već sad znamo nešto o tome kako se računa merna nesigurnost i kako generalno nju možemo da pronađemo u zavisnosti od slučaja. Jedna stvar, pri višestruko ponavljanim merenjima, neke električne, ali u opštem slučaju fizičke veličine, znači mi ovde uglavnom pričamo o merenju električnih veličina ili, sećate se, radili smo i ono jednu prezentaciju merenja neelektričnih veličina, rad sa senzorima, tako što koristimo odgovarajuće pretvarače, senzore i detektore koji nam neku informaciju iz spoljnjeg sveta koja je pripada nekoj fizičkoj energiji u globalnom smislu pretvaramo u električnu energiju, to jest u električni signal. I sad, ali u opštem slučaju to možda bude bilo koje merenje, bilo čega, najverovatnija vrednost te sredine biće njena aritmetička sredina, to je srednja vrednost rezultata merenja. Ovo ne mora da bude tačno, neka to nije srednja vrednost, ali ostavimo to za sledeću sedmicu. Ajmo samo da vidimo zašto baš srednja vrednost jeste. Rekli smo da ako je veći broj ponovljenih merenja, rezultat je tačniji.
I teorijski, pri beskonačno velikom broju merenja dobit će se najtačniji rezultat. Međutim, praktično, mi nećemo da provedemo ceo život mereći neku merenu vrednost, imamo ograničeno vreme na raspolaganju, pa čak i ograničene računarske resurse ako već koristimo računare. I praktično, mi možemo da izvršimo samo konačan broj merenja. Zamislimo da su pri ponovljenom merenju dobijene neke vrednosti od x1 do xn i zamislimo da smo ih tako numerisali, indeksirali, da su one postavljene u ovom opadajućem redosledu, da je xn najveća vrednost koja je dobijena, xn minus 1 sledeća manja i da je x1 najmanja vrednost koja je dobijena. Tada se tačna vrednost x0, pošto smo izmerili dovoljno veliki broj ponovljenih merenja, nalazi u ovom intervalu između x1 i xn. I stvarne greške, recimo, ja ih ovde nisam predstavila apsolutne, ali računajte da su apsolutne. I možemo da računamo greške zato što imamo x0 na raspolaganju, teorijski imamo, je li tako? Je delta x1 jednako x1 minus x0. Delta x2 jednako x2 minus x0 i tako do delta xn jednako xn minus x0. Znači, razlika svake merene vrednosti sa tačnom vrednošću. I zamislimo da sabiramo sve ove stvarne greške, je li tako? Šta ćemo da dobijemo njihovim zbirom? Zbir svih ovih x1 minus n puta x0, je li tako? Znači x1 plus x2 plus minus n puta x0. E sad, šta možemo takođe da kažemo? Možemo da kažemo da je ovo x0, ako želimo njega da izrazimo, a to je naša tačna vrednost, jednako 1 kroz n, pošto ovo n ne želimo da bude n puta x0, pa zbir svih ovih, je li tako, plus 1 kroz n u zagradi zbir svih ovih delta x1 grešaka. E sad, obratite pažnju. Prvi član sa desne strane u ovoj relaciji je srednja vrednost. Znači, možemo da kažemo, i ta srednja vrednost, to je aritmetička sredina, je li tako, možemo da je predstavimo pomoću sume i da kažemo da je jednaka 1 kroz m suma kada je i jednako od 1 do n xi. E sad, setite se, ovo je ipak matematički zapis, ja mogu da koristim i, ali ono što smo pričali, ne bi bilo pametno da koristite i kao iteratore u vašem programskom kodu, zato što se vrlo često u programskim jezicima i iot je rezervisane za kompleksne brojeve, to jest koren iz minus 1. Znači, nećemo koristiti i, ali u ovom slučaju, pošto radimo na papiru i spisamo formulu, koristimo i kao indeks. Sada, izraz za tačnu vrednost možete da napišete kao x procenjeno, znači x tačno je jednako x procenjeno, to je srednja vrednost, minus 1 kroz n delta xi. E sad, pretpostavljamo da su ovo delta x, ako se sećate šta je sve bio delta x, pojedinačne stvarne greške, no možemo da ih nazovemo jednim epsilon, da je njihova suma jednaka epsilon, je li tako? I kako za svako pojedinačno merenje možemo da kažemo da se sa podjednakom verovatnoćom može imati pozitivan i negativan predznak, je li tako, što je sasvim okej, okay. Pričali smo na tu temu, onda možemo da kažemo da je naše x0, x tačno, jednako srednja vrednost plus minus epsilon. Pri velikom broju ponovljenih merenja, kada n teži beskonačnosti, ovo ovde bi trebalo da teži nuli. Odnosno, ako su ovo dovoljno male vrednosti, jel tako, mi možemo da kažemo da je x0 približno, odnosno da će postati srednja vrednost. I o ovome vrlo često govori centralna granična teorema. Setite se ovoga sledećeg puta. Ja inače ne tražim nikakve izvođenja na ispitima i ovo izvođenje vam neće biti traženo, ali vrlo interesantno kako na vrlo jednostavan način u par linija jednostavnih matematičkih relacija možete da pokažete da zapravo tačna vrednost je srednja vrednost rezultata merenja ako dovoljno veliki broj puta ponovimo to merenje. E sad, gde se javlja problem? Mi smo rekli s početka da ne možemo praktično da izvršimo dovoljno, nekad ni dovoljno veliki broj merenja, nekad ne možemo, sigurno ne možemo beskonačno veliki broj merenja. Onda mi imamo konačno merenje, pa je naša srednja vrednost merenja, procena merne veličine, procena merenja, a ne da je jednaka. I zato ovde stoji približno zapravo. Srednja vrednost rezultata merenja, kao što su pojedinačna merenja slučajna promenljiva, i srednja vrednost rezultata merenja je slučajna promenljiva i to treba da imate na umu. Ajmo sad onda da definišemo mernu nesigurnost tipa A.
kako je srednja vrednost samo procena, tu i dalje postoji neko epsilon koje se ne može zanemariti i to naše epsilon je zapravo merna nesigurnost tipa A. Možemo da je kažemo da je jednako 1 kroz n, suma od i jednako 1 do n delta x i, za svako delta x imamo određenu razliku, odnosno da je epsilon jednako x i minus x srednje. Jel tako? Opseg u kome se nalazi merena vrednost je od velikog značaja. Vrednosti koje se nalaze najdalje od procenjene vrednosti se mogu ukloniti bez gubitka opštosti, njihova verovatnoća je najmanja. I standardna devijacija opisuje kako su greške raspodeljene u opsegu oko srednje vrednosti. Sad obratite pažnju da ova greška koju smo izveli malo pre u dokazu da je tačna vrednost odgovara srednjoj vrednosti, jednu stvar sam ovde prošla, objasnit ću detaljnije kasnije, ovde je bilo x0 s početka, je li tako, tačna vrednost, a sada se nalazi x procenjeno. Pošto nekad nemamo tačnu vrednost, mi moramo epsilon da procenjujemo na osnovu srednje vrednosti i tu postoje neke razlike u formulama. Ali ajmo da pogledamo formulu za mernu nesigurnost. Mernu nesigurnost tipa A koja bi trebalo zapravo da bude jednaka tom epsilonu. Ona je koren iz suma od x i minus x na kvadrat kroz n puta n minus 1. Ono što se postavlja kao pitanje je otkud kvadrat, otkud koren i otkud n minus 1 u ovoj formuli koja nije bilo ranije. Kako stvarne greške prilikom merenja mogu sa podjednakim verovatnoćama da imaju pozitivan i negativan predznak, potrebno je uvesti način da sa oni težinskim faktorom budu uračunati u ukupnu mernu nesigurnost. Znači, i potrebno je uvesti da budu pozitivne, zato se koristi kvadrat pa koren. E sad, takođe, umesto n na kvadrat, znači umesto da smo sve kvadrirali pa korenovali, umesto tog jednog n koristimo n na minus 1. Zašto? Pa upravo zbog onoga što smo malo prije rekli, ovo n minus 1 umesto n se zove Besselova korekcija, jer je Bessel prvi uveo ovo n minus 1. Uveo je zato što mi u većini slučajeva ne posjedujemo tačnu vrednost i ne možemo ovde da pišemo x i minus x tačno, ono što sam malo prije rekla, nego pišemo x i minus x srednja vrednost, je li tako, srednja vrednost. I onda na neki način sa ovim n minus 1 malo povećamo u a. Ako zamislite ovde ispod razlomačke crte, ako se nalazi n i ako se nalazi n minus 1, ipak je veća merna nesigurnost kada delimo sa n minus 1. Znači, mi je malo veštački pojačamo, zato što hoćemo na taj način, tim pojačanjem, da izrazimo nepoverenje, sumnju u srednju vrednost. Zato što ovde može da se desi da postoji neka dodatna greška procene srednje vrednosti koju mi nekako hoćemo da uračunamo u ukupnu mernu nesigurnost. I vidjet ćete, ako budete čitali, mada nije preterano razumljiv, to je malo i pravni dokument tamo iz 93. kada je definisana merna nesigurnost, ali ako budete čitali neke materijale koji su izvedeni odatle, vidjet ćete da su oni pisani u tom smislu, pošto greška, merna nesigurnost postoji i rekli smo da mi samo ne možemo dovoljno da nađemo dovoljno dobar izraz da opišemo kompleksnu prirodu svih merenja i sve faktore koji mogu da utiču na ta merenja, ali takođe ono što što bi trebalo da imate na umu, ako, iako ne možemo da opišemo prirodu svih merenja, mi možemo da procenimo mernu nesigurnost na odgovarajući način. I baš upravo zbog toga što je to dogovor između ljudi, znači što ovo nije, sad da kažem, neki prirodni zakon, masa puta ubrzanja, jednako sila i tako dalje, onda je dogovor između ljudi kad god postoji mogućnost da u formuli dodate nešto što će da poveća mernu nesigurnost, ali samim tim da vam poveća verovatnoću u poverenje tog intervala, da vi kad kažete moja merena vrednost je ova vrednost plus minus u uncertainty, da budete sigurni da će u tom plus minusu da se nađe vrednost. I oni su vrlo često u tom inicijalnom dokumentu skloni da kažu ako treba da birate između dve opcije, a jedna opcija vam povećava mernu nesigurnost, odaberite tu opciju koja povećava mernu nesigurnost.
Tako da, gde je vama ovo važno za zadatke? Pa ja vrlo često u zadacima dajem i to prođem bukvalno sve kod računanja merne nesigurnosti, teško da će vas išta zaobići u zadatku, zadatak pokrije kompletno gradivo. I u njemu se kaže izračunati mernu nesigurnost tipa A sa Besselovom korekcijom i bez Besselove korekcije. I sad ako vidite da vam nije data tačna vrednost, pošto ja u zadatku mogu da vam dam tačnu vrednost, vi treba kažete pa ne možemo da računamo bez Besselove korekcije. Ako vam je data tačna vrednost, onda ovde treba da se uvrsti ta tačna i nema n minus 1, nego n kvadrat. A ako vam nije data tačno, onda ovde stavljate ili vam je traženo, što će biti sigurno traženo da računate mernu nesigurnost sa Besselovom korekcijom, onda ovde pišete srednju vrednost kao što je pokazano i n minus 1. Tako da trebalo bi to da znate. Kada se u praksi koristi Besselova korekcija? U 99,99% praktičnih slučajeva mi ne znamo tačnu vrednost. I mi u tim situacijama koristimo Besselovu korekciju. Ono što bih vas zamolila da obratite pažnju, ako budete koristili programske kodove ili pisali neki kod za računanje merne nesigurnosti ili standardne devijacije, recimo vrlo često su to funkcije SDS, TDI i slične, obratite pažnju kako one računaju mernu nesigurnost. Da li je sa ili bez Besselove korekcije? U većini slučajeva, morate da pogledate help za tu funkciju. U većini slučajeva one rade sa Besselovom korekcijom, ali nekad to nije, nekad nije situacija. Recimo, u Pythonu postoji NumPy biblioteka ili Numerical Python, koju bi im biće prilike da koristite na laboratorijskim vežbama. I postoji, sećate se, u Pythonu pozivamo određenu funkciju tako što kažemo ime biblioteke ili ime pod kojim smo uvezli biblioteku. Recimo, ako smo import NumPy iz NumPy, onda ćemo kažemo ili samo import NumPy, numpy.std, da dođemo do standardne devijacije. I takođe obratite pažnju da postoji neki DDoF koji kaže u standardnoj samo da vidimo DDoF standardna devijacija se računa kao funkcija kvadratnog korena procenjene varijanse ako je DDoF jednako 1 it will be an unbiased estimate. Znači, unbiased estimate, da na nju ne mogu da utiču, znači da bude samostalna procena standardne devijacije. Tako da ako to unesete, vi ćete imati Besselovu korekciju u samoj proceni. I sad ja sam ovde dala primjer koda. Kod po nazivom račun.py, postoji račun2.py i merenja.txt dostupa na sajtu predmeta, pokazat ću vam kasnije gde i dala sam šta daje Python shell, vrate, i pošto ću da na kraju ovog predavanja da vam otvorim te Python kodove i otvorit ću sajt da možete da vidite gde se oni nalaze, ja sad ne bih detaljnije ulazila u ovaj kod. Što se tiče Arduina, postoji Statistics biblioteka i unutar te biblioteke bi trebalo da imate standardnu devijaciju. I sad ovde kaže Population Standard Deviation, da, znači pop donet crta stdev i unbiased stdev, znači unbiased gde vi zapravo imate Besselovu korekciju, znači kako se računa standardna devijacija. Ja sam ovde imala na jednom slajdu spominjenu populaciju, samo sekund da se vratimo na taj deo. U svakom slučaju, ono što sam htjela dodatno da vam kažem, to je da treba da imate na umu da prilikom merenja, pošto smo rekli da ne možemo da izvršimo, vratit ću se ovde pa ću ovaj, objasniti na ovom slajdu, nije strašno. Zašto on kaže populacija? Populacija ako možete da napravite sva merenja koja postoje. Naprimer, neka cilj merenja ne bude merenje ovih električnih vrednosti, neka bude prosečna visina ljudi na planeti Zemlji. Da biste to uradili u potpunosti tačno, vi morate da imate, da izmerite vrednost svakog čoveka ponaosob koji trenutno živi na planeti Zemlji. Pošto to u većini slučajeva niko ne može da uradi i da izvede to merenje, dok vi budete izvedi to merenje, neki će se roditi, neki više neće biti sa nama. U svakom slučaju to bi zahtevalo veliki dugi niz godina. Ono što se radi u tom slučaju, uzimaju se uzorci.
I onda se uzme uzorak za koji se kaže da je reprezentativan. E, to vam je isto kao merenje. Merenje ne možete imati beskonačno veliki broj da dobijete celu populaciju, sve moguće realizacije koje postoje, je li tako? Visinu svih ljudi na planeti Zemlji, ali zato uzimate određen uzorak. Recimo, uzimate uzorak od 100 merenja, od 1000 merenja, tako što uključite računar i napravite neku for petlju koja će da vam uzima određene odgovarajuće uzorke. E sad, zbog toga se kaže populacija, onda kada imamo dostupnu tačnu vrednost i kada imamo puno merenja, i ova unbiased procena standardne devijacije na koju nemamo nikakav spoljašnji uticaj i koja zapravo dolazi sa Besselovom korekcijom. E sad, što se tiče teorije verovatnoće, ona nam je jako važna kod ovih proračuna i jedna stvar koja je takođe vrlo bitna za merenje, a videli smo na početku prvog časa, to je kako predstavljamo rezultate merenja. Rekli smo da možemo da predstavimo pomoću probability density function ili funkcije gustine verovatnoće, FGV ili PDF su skraćenice koje se koriste, ali kako mi da dođemo do nje? Ukoliko se merenje sprovode veliki broj puta, dobija se relativno veliki broj podataka, što naročito možete sa računarom da napravite. I potrebno je da se taj broj na pogodan način prikaže. Recimo, na ordinati nam se nalazi broj ishoda, a na abscisi se nalaze merene vrednosti. I recimo da ovo neka merena vrednost koja, ops, sasvim slučajno ima srednju vrednost nula, izmišljena merena vrednost, i ovde se nalazi broj ponovljenih merenja. Šta to znači? Recimo od 0 do 0, recimo da je ovde 0,5, je li tako? Ja imam 202 merenja. Od 0 do minus 0,5 imam 225 merenja i tako dalje. Ono što može da se utvrdi analizom histograma, možete da vidite koja vrednost ili koji opseg vrednosti neke merene veličine koje se nalaze na abscisi je koliko puta dobijena kao merenje. Okay. I ono što sam ja ovde odredila sam do ovih barova, znači za sam histogram ima 10, zato ovde piše M jednako 10 i uobičajeno da se na ovaj način prikazuju rezultati merenja. E sad, mi ćemo na sledeće sedmice da nastavimo dalje zašto je histogram važan i kako iz njega možete da dobijete FGV ili PDF koji ste ovde možda videli već crvenom linijom, ali ono što sam bih volila da vam pokažem to je kako možete da dobijete histogram koristeći Python kod. Evo ovako, prvo ću sa vama da podelim sajt. Sekund. Ne pruža mi mogućnost da podelim tu. Aha, evo ga. Ono što ovde možemo da primetimo, to je da na sajtu u ovom delu piše MSR vežbe, a ako odete novo uputstvo za Python instalaciju sa primjerima softverskog koda i otvorite ovaj Zenodo link, otvorit će vam se sledeći prozor, uputstvo za Python instalaciju u Zenodu. I ono što bih vam toplo preporučila, to je da scrollujete dole, znači ovde imate ono uputstvo u PDF-u koje se nadam da ste već svi prošli, i trebalo bi da, gore stoji link i ka YouTube-u koji su snimili Pavle i Nikola, demonstratori, i dole ono što možete da primetite, postoji račun.py, račun2.py, i postoje neka merenja i merenje 2.py. Ja bih vam toplo preporučila da ovo sve poskidate na vašem računaru i da zajedno sa ovim videom pokrenemo te kodove da vidimo koji se rezultati dobijaju i kako možete da izmerite merenu nesigurnost u samom Pythonu i na samom računaru. Okay. Jedna od stvari, pre nego što pokažem Python kod na koji bih vam skrenula pažnju, ovde mi je otvoren udžbenik, to je da standardna devijacija, ako budete pogledali formule u raznim programskim jezicima, vidjet ćete da dole, recimo sa Besselovom korekcijom, i nam ima n-1 put bez onog puta n, i da ovde, tamo gde je od populacije, ima n bez n na kvadrat. Zašto to ne postoji? Zato što mi vrlo često definišemo
Ovo vam je standardna devijacija za neko merenje. Međutim, mi možemo da definišemo standardnu devijaciju srednje vrednosti i o njoj vrlo često pričamo. Ona je kroz n puta n minus 1. E sad, pošto ono na što bih vam skrenula pažnju, to je da u jako malom broju literature je ovo objašnjeno detaljno, pa vas molim da ove dve stranice, 9. i 28. strana u udžbeniku, da detaljno pročitate, da vam bude jasno zašto se nekad deli sa n puta n minus 1, a nekad se deli samo sa n minus 1. Ono što ću ja priznati i što ću tražiti kao merna nesigurnost tipa je sasvim dovoljno standardna devijacija, iako po definiciji bi trebalo da se podele sa n koren iz n zapravo i ovaj izraz. Zašto pristajem na ovo? I zašto ću ovo priznati kao dobro rešenje? Pa zato što u praksi se ustalilo da se koristi ova standardna devijacija, ne standardna devijacija od srednje vrednosti. Prvo zato što su ovo veće brojne vrednosti i kao što se sećate, malo pre sam rekla, postoji ta tendencija da kad god možemo da odaberemo veću mernu nesigurnost, mi biramo formulu koja nam pruža veću mernu nesigurnost. I drugo je što su se ove formule ustalile. Znači, ako pogledate bilo koji programski kod, vi ćete vidjeti da se koristi isključivo ove dve formule. Dobro, to mogu da zatvorim. Ono što sam drugo htjela da vam pokažem je zapravo kako izgledaju ono merenje 1 i merenje 2. Ovo je merenje .txt i ako pogledate, ovde se nalazi samo onaj EKG koji ste imali priliku da vidite, onaj za ID 1. Vi možete i sami da napravite neki ovako tekstualni fajl i ovo je vrlo jednostavno, sadrži samo par vrednosti. To je merenje .txt. E sad, drugi fajl koji tamo možete da sa onog Zenodo linka da pokupite jeste merenje 2.txt i tu sam stavila neke brojne vrednosti. Ovo je u principu simulirano merenje i napravila sam koristila sam generator pseudo slučajnih brojeva za raspodelu, tako da ti brojevi imaju Gaussovu raspodelu i snimila sam ih u jedan fajl. Zašto sam ih snimila u tekstualni fajl? Zato što mislim da je jako korisno da u Pythonu prođete kako izgleda učitavanje podataka iz tekstualnih fajlova, jer onda možete zaista nešto praktično i da snimite ili da analizirate praktično neke signale na koje budete naišli. I ono što ću sada sa vama da podelim, prvo je račun .py, Python, račun.py. I ajmo da prođemo kroz ovaj kod. On koristi NumPy koji uvozi kao NP toolbox, znači Numerical Python se koristi. Potom promenljivo u kojoj se smeštaju učitane vrednosti, neko mer lista je prazna, ja je tako definišem. Onda čitam podatke iz fajla u promenljivu M, kod mene se oni, na primjer, nalaze na desktopu. Koristim funkciju open i njoj predajem ovo R koje znači read. Onda imam jednu for petlju, ako se sećate, na kraju for petlje mora da stoji dvotačka i nemamo begin i end, što je sreće naše, ali tako. I kaže for line in f, dodaj kao ovom merenju, pročitaj sve iz tog merenja i stavi ovu promenljivu. Ovde čitam merenja.txt, ne ona merenja 2. Kaže n nekom je jednako dužini ovog merenja, srednju vrednost kako računam. Onda suma merenja, onda dodajem tu, da kažemo, srednju vrednost, računam standardnu devijaciju sa Besselovom korekcijom i bez Besselove korekcije. Znači, obratite pažnju da stepenujem sa dva znaka, sa dve zvezdice i onda ono što radim, printam. E sad, ja imam stari Python ovde, ako se sećate, razlika između 2,7 i 3,2 je u tome što ovo print morate staviti u zagradama, inače vam neće raditi kod. Kod vas, znači, samo modifikujte, molim vas, ovaj kod, nismo stigli da prevedemo sve kodove. I na kraju, čemu ovo treba da služi, ja koristim ovo svoje merenje, srednju vrednost merenja, jel? Ovde koristim neki, da kažem, promenljivu mer SRN koju sam napravila od ove srednje vrednosti da bih mogla da koristim za računanje standardne devijacije. Formulu sam ja sama ovde unela, ali sam onda koristila ovaj numpy.std i numpy.min da vidim da li zapravo numpy daje sa Besselovom korekcijom ili ne. Onda idem na run module ili F5
I ono što bi uskoro trebalo da vidimo, to je zapravo Python shell. E sad, mali problem je što ću ja morati da prestanem sa deljenjem, pa da vam ponovo podelim taj Python shell. I evo možete da vidite šta se desilo, znači za pokretanje koda, kaže merenje je ponovljeno 10 puta, srednja vrednost merenja 0,965 sekundi, sećate se, ovo je onaj prvi fail gde se merila error intervale, merna nesigurnost tipa A, evo koliko je, merna nesigurnost tipa A pomoću one druge formule vidite da je ova sa Besselovom korekcijom veća i obratite pažnju da računanjem preko NumPy-a je bez Besselove korekcije, ako se sećate i pokazujete. Pokazala sam u prezentaciji, morate onaj jedan parametar da ubacite pre nego što proračunate sa Besselovom korekcijom. Ono što ću ja da uradim, ja ću sada da isključim ovaj Python kod, pošto smo pokazali kako možete u Pythonu da računate mernu nesigurnost, a imate i dato. I ostao nam je još jedan Python kod koji služi zapravo za predstavljanje histograma i par računanja, pa ajmo samo njega takođe da pogledamo. Ovde mi je osim NumPy biblioteke, potrebna je biblioteka Matplotlib, pošto hoću da pokazujem histogram na grafiku. Također definišem ovu promenljivu neku listu, praznu listu u koju ću smeštati rezultat, koju čitavam iz merenja 2, tako je, sećate se, to su oni pseudo slučajni brojevi koje sam ja sama generisala da biste imali za vežbanje neke fajlove tamo na Zenodu. Onda to smeštam u promenljivu mer kroz ovu for petlju, slično kao malo pre, zapravo isto, koristim NumPy biblioteku za srednju vrednost standardnu devijaciju i koristim plot, jel tako, tako sam uvezbila ovaj matplot lib.pyplot za prikaz histograma, dodajem natpis na abscisi, na ordinati, dodajem grid, dodajem naslov i prikazujem ovaj grafik. Odmah mogu da pokrenem ovaj modul da biste videli. Prvo ću podeliti Python shell, da možemo da vidimo šta se u njemu dešava. Evo, kod se još uvijek izvršava. Ovde imamo malo veći broj, jel tako, za računanje, znači kod kaže da je standardna devijacija 0,059 i tako dalje, da je srednja, to je zapravo srednja vrednost, pardon, samo da vidim, srednja vrednost i standardna devijacija 1, da, zato što sam ja za generisanje ovih pseudoslučajnih brojeva rekla da njima srednja vrednost treba bude 0, a standardna devijacija 1, pošto sam generisala određen broj tih brojeva, ne beskonačno, onda naravno da to nije tačno 0 ili tačno 1. I na kraju bih se vama podelila da vidite kako izgleda taj histogram. Znači, evo histogram koji smo dobili i koji zapravo zaista liči na Gaussovo zvono i odslikava Gaussovu raspodelu. Sledeće sedmice nastavljamo sa mernom nesigurnošću tipa A, da bismo nakon toga prešli na mernu nesigurnost tipa B. Molim vas da ove kodove Python uvežbate, provežbate, znači će vam za drugi ciklus laboratorijskih vežbi.